danas u praktičnoj ženi. Pomoranđe punjene orasima i keksom. Potrebno je samo nekoliko sastojaka i manje od 15 minuta za ove neodoljive praznične zalogaje. Musaka od plavog patlidžana. I najljuće protivnike patlidžana će oboriti sa nogu. Predobro! Za idiličnu novogodišnju čaroliju pravimo ogromne luše napravljene od girlandi i izolacionih cevi. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.